Dragi prijatelji, veliki pozdrav. Nadam se da ste svi dobro. Evo mene sa jednom novom pričom, koja je istinita, prava priča, jer kao što život može da napiše romane, to ne može niko. Znate šta, toliko toga ima što mogu da vam pričam o takvim stvarima kao istiniti događaj iz mog života i iz života ljudi sa kojima se ja družim, sa kojima radim. I to se desilo prošle nedelje, pa sam rešila da vam ispričam. Jednu Polu iz Španije, koja je moja koleginica, znam, pa jedno 5 godina u Londonu radi, došla iz Španije, mlada devojka, možda oko 28-29 godine ima. Mala, slatka, crna, španjolka, prelepa, radi sa mnom, radila u stvari, nismo se videle, ali smo i na Facebooku prijatelji i tako, znamo se, radile smo zajedno 3 godine, sedale zajedno jedna pored druge, znam kad je došla u moj projekat i tako. I neću da verujete, prošle nedelje dolazi neko novi da radi u moj sadašnji projekat, niko drugi nego Pola. Znate, uvek kada neko dođe, vi ne znate ko će da dođe, nikada ne znamo. Znači, uvek bude neko iznenađenje, tako da obično budu ljudi koje mi već znamo, ali eto, baš Pola je bila za mene iznenađenje i drago mi je da sam, eto, mogla da je vidim ponovo u projektu da radimo zajedno. I kada je bio ručak, mi odemo na ručak i ispričamo se i pitam ja kako život, kako šta, kako živi, gde. Jer znam kada smo prethodno radile zajedno, ona je živjela s jednim Englezom, iznajmili su stan. I zašto je to bilo vrlo interesantno meni? Iznajmili su trosoban stan i oni su živjeli u jednoj sobi, a 2 sobe su izdavali. Tako da su oni ljudi koji su živjeli kod njih plaćali njima kiriju, što je mnogo pametno, mogu da vam kažem. Pola dobro zarađuje, nije to bilo problem, ali opet, znači, tako su se snašli da su stanovali džabe. To je ovde vrlo, vrlo pametno i vrlo korisno kada iznajmite sobu ili stan i drugi vam plaća onda rentu i tako. Tako da je ona živjela s jednim Englezom i mnogo su bili srećni, mnogo su putovali, da vam kažem, i on ju sačeka s posla i tako. Mislim, stvarno, ne znam šta da kažem, on je radio kao, nije radio, radi sada kao nastavnik u školi, razumete, oko 35 godina i tako. Mnogo su se lepo slagali, znači bili su tada 3 godine kada sam ih ja upoznala u vezi, a do, znači, skoro su bili, eto, 5 godina zajedno, razumete. I bili su zakazali venčanje u Španiji, da se venčaju iduće godine, znači, i on je nju verio, dao joj prsten, razumete sve. Međutim, oni su se pre par meseci, kako mi ona priča, sreli sa nekim njegovim prijateljima koje ona nije od ranije poznavala, sreli ih na ulici. Znate, kao što živo to može da napiše. I on, njih dvoje se sreli, kao drži se za ruku, međutim, ti ljudi su bili iznenađeni kada su ih videli, njih dvoje, i onda tako počne da pričaju i pitaju njega za decu. I sad je on bio totalno zbunjen, izbezumljen i sve. I ne znam kako, uglavnom brzo su završili tu priču tu i oni su otišli odatle, tako da on nije uopšte odgovorio na ta pitanja. Međutim, to je u njoj proizvelo sumnju da nešto nije u redu, kakva deca, odakle njemu deca. Ako su oni njegovi dobri prijatelji, oni znači nešto znaju više nego što on zna. I ona njega pita, međutim, on ne, pa to su oni nešto pogrešili, pomešali ga sa nekim, razumete, nije to. I ona nekako uzme i otvori njegov telefon dok je on spavao. Uspela je na neki način da sazna password ili kako, uopšte ne znam, uglavnom, ili je bio otključen telefon pa je ona videla. Uglavnom, ona vidi sve poruke njemu da se dopisuje sa nekom drugom ženom i pita za decu i sa decom i ovo ono. Ona je, znate šta, ona je bila šokirana, ona nije mogla da veruje, ona je toliko plakala, kaže da ošte cijele noći i danima posle toga i sve. Međutim, on nikako da prizna, razumete, da je on možda oženjen, jel? Što ona nikad nije mogla da posumnja za tolike godine, pazite kakvi su ljudi, žive dvostruki život. I
ona, znate šta, pošto je ona znala odakle on, on je iz Londona došao u London da radi. I on je povremeno odlazio, vikendom jedan dan ode da vidi kao roditelje, razumete i to. Međutim, ona jednog dana se skupi i ode na tu adresu, saznala je za sve vreme, razumete, ono, povezala stvari i ode. I ona u kući nađe njegovu ženu i dvoje dece. Kaže da je to bio šok njenog života, da je u totalnoj depresiji i da ne može da veruje šta, da živiš tolike godine sa nekim, da ima decu, da u stvari ne znaš ko je, da ljudi se toliko kriju, da su toliko dvolični, da, mislim, znate šta, ona njega vodila kod roditelja u Španiji, upoznali su ga, razumete, i otac i tako, on se totalno predstavio kao da nije oženje, jel, naravno, nije ona imala pojma. Ali ona je stvarno, mislim, jedva su se ono razišli u tom smislu, međutim, on ju i dalje juri, to je najgore sada, on ju prati, on njoj preti, kao da je ona kriva, razumete. Jedva je ona uspela, na neki način zvala je bila i policiju da izađe on iz stana, da se nekako razdvoje, jer znate šta, zajednički život, ipak imali su mnogo toga zajedničko. Međutim, najgore od svega što on nju sad prati, što njoj preti, što se ona boji i sad razmišlja, dobila ovaj novi posao i tako, razmišlja možda da se vrati u Španiju, da živi, jer ne može da živi sa tim pritiskom. Znate šta, kaže ona, 5 godina je živela u lažnoj vezi, u lažnom braku, s lažnim čovekom. Znate, posle takvog jednog iskustva, kome vi možete da verujete? Mislim, devojka je totalno, znači, u jednom teškom psihičkom stanju sada, da ja potpuno razumem stvarno da vas neko toliko laže i da toliko krije stvari i da se toliko pretvara, da je to neverovatno. Tako da sam to htela da vam ispričam, da stvarno što život može da napiši i da napravi i da stvori i to je neverovatno, to je neverovatno za mene. Pišite mi vi da li znate za neka slična iskustva, za moje to prvo iskustvo, ja nikad nisam čula tako nešto, ali nekog da ja znam, ja sam možda čitala negde, nekom se dešava, ali nikada se to ne dešava nama. Tako da, vole bi da čujem da li vi znate za slično neko iskustvo, pišite mi o tome. Eto, veliki pozdrav iz Londona i sve najbolje, pa se vidimo u sledećem videu.